Našli ste jeftin aranžman za letovanje, zadovoljni ste destinacijom, odbrojavate dane do polaska i već se u mislima brčkate u slanoj vodi. Ni na kraj pameti vam nije da neka nezgoda na odmoru može da se dogodi. Putničko zdravstveno osiguranje je tu da nas osigura da nas letovanje ne bi koštalo i do 3 puta više. Ne di Bože nešto se desi i šta? Mislim, ja bi osigurala i toalet, a ne da kad putujem negde da se osiguram. Zbog, ne daj Bože, neke bolesti. A u inostranstvu ipak skuplje i teže se snaći u svojoj sredini. Ja ne praktikujem osiguranje. Mislim da, su roditelji ti koji se pitaju, generalno tako je u mom slučaju i ne puštaju me baš da idem bez osiguranja. Vadim putno osiguranje zbog svoje sigurnosti. Putničko zdravstveno osiguranje može da se izvadi u osiguravajućim društvima i kod posrednika, odnosno turističkih agencija. Retko koji aranžman pokriva i osiguranje. Vadi se naknadno, a polisa važi u zemljama tranzita do odredišta. Može samo u Srbiji da se izvadi pre prelaska granice zemlje. Šta polisa omogućava korisnicima? Putno zdravstveno osiguranje pokriva pre svega medicinsku asistenciju u smislu zdravstvenih usluga, zatim putnu asistenciju u smislu dobijanja informacija o rentakaru ili gubitku prtljaga, zatim administrativnu asistenciju u smislu gubitka dokumenata i pravnu asistenciju. Osiguranje se uplaćuje po danu i cena za jedan dan iznosi u proseku 120 dinara ili 1 euro. Cena za 10 dana bi bila 1700 dinara. Porodično osiguranje se izdaje u paketima i dosta je povoljnije, tako da jedan izlazak na piće sa društvom treba žrtvovati i osigurati se da posle glava ne boli. Putujte sigurno.